U Beogradu je i tog dana na snazi bio crveni meteo alarm. Kad smo stigli na Perućac, termometar u kolima je pokazivao 39. hladu. Jedino je na Drini bilo svežine. Sasvim prirodno. A jesi ti nekad zatrebala veslo? Mislim, ovo kad si rekao za svaki slučaj. Vidi ovako, ovaj prevoz koji ćemo sad koristiti nije moj prevoz. Dobro. Ja imam kanu. Dobro, i u kanu se koriste ova dva vesla. Jedan vesel sa jedne strane, drugi s druge. Ovo su vesla za kanu. Dobar dan. Dobar dan. I ja volim da nosim vesla jer nikad ne znaš, znaš. Mhm. Čekaj, je li ovo... Nikad ne znaš, pazite. Čekaj, šta je ovo značilo? Je li nikad ne znaš? Nikad se ne zna, a vodi je tačno, nikad se ne zna. Uvek može da zatreba. Ja, da, zavisim od neke nove tehnologije, da, od mašine. Da, ili od ACE, ne daj Bože. Ili ne daj Bože od kompjutera, od ne se čeka. Ja imam veslo i ja sam miran. Dobro, dobro. Pazi, ljudski faktor posljednji omane. Ajde, ja tako kažem. Tehnologija... Pa dobro, tu slažemo se. Ja sam mada mislim... ljudi kažu ne, tehnologija prvo na prvo mjesto pa sve ostalo. Ja e sad, ajde Rado, ti polako. Ajde. Uzmi, evo viš, ovo... ovako, ko kraljica. Hvala, najlepše kralju. Eto, tako. Ja ušla. Smučilo kad stalno čuješ sada treba podići svest, treba raditi na svesti, treba da nam bude ovo, znaš, sad sve što je vezano za prirodu, svako ko nešto govori, on govori svest. Mislim, šta je ta svest? Pa ne, ti si ovu emisiju zamislila da se zove da sam ja neko. Tako je. A mislim da si imala ideju da zapravo da čujemo glas običnog čoveka. Tako je. Tako? Znači, nije važno da li je on svest ili savest ili već kako, ali da ga čujemo šta on zapravo... Daj mu priliku da nešto on kaže, a ne priliku stalno dajemo jednim istima, to su ili politika ili medijske ličnosti ove ili one. To je pod jedan. Naš narod je shvatio da glas naroda konačno se počeo da se čujemo. Ali pazi samo u ovoj oblasti. Ali, ne, pa čekaj, imamo sad narod, ne voli da vidi mini hidroelektrane, ne voli da mu neko istražuje da li će biti rudnik ili neće biti rudnik, pita se kakav vazduh diše, pita se gde odlaze otpadne vode. Počeo narod jedan put su počeli da se grupišemo i da kažemo nećemo. Znači. Da. E sad, ajde se vratimo nazad. Kad je to bilo moguće? Nije bilo nikad. A kako ti to tumačiš? Pa tumačiš ovo istorijsko nasljeđe, komunizam, period, jel mogu neko vreme Tita da kaže neću ja to ovako, nema problema druže, nećeš, ima jedno lepo ostrvo, zove se, tako, Goli otok. Golo. Možeš tamo lepo da bude i tamo nemoj da se slađeš sa nama. Mm-hmm. Bukvalno. Mm-hmm. Pa smo imali posle jedan režim, pa drugi režim. Znači, nismo navikli da kažemo, ej bre, ne volimo mi to, nećemo to, hoćemo ovako. Sad jedan put smo shvatili, pa može da se čuje naš glas, može mi nešto da zaustavimo, može nešto da sprečimo. Prošlo je, mi smo u mraku bili, da. Sad se blago budimo. E pa dobro jeste, sad ja te to i pitam, zato što sad uvek se pita čovek, pa je to sada stvarno svest, jesmo mi stvarno svesni toga da... Bili smo svesni ranije, ali nisi znao si da ne možeš da ti, šta ja da kažem, neću. Ko da te čuje i ko da ti kaže da, dobro, ako nećeš, onda ništa. Onda nećemo. E, čekaj, a gde smo mi sad? Ajde prosto da kažemo ljudima. Evo, ako ovo ti je jezero Perućac. Uh-huh. Perućac je ono mesto gde je hidrocentrala napravljena, to je jedno selo bilo. I odavde ovo jezero vodi direktno do Višegrada.
to je 55 km, možda čak i 60, sad ne znam tačno. I to je jezero, ovaj deo je najširi, bukvalno ovde gde se uliva reka Derventa. Ovaj deo je najširi i sve se više sužava i tamo je još jedan veliki zaliv, ići ćemo i do njega. Aha. I onda ulazi u kanjon i tim kanjonom stižeš do Višegrada. I to je najljepši deo Srbije. Ja sam inače plovila tim kanjonom, postoje ti turistički brodovi, jeste. I ja mislim da je to nešto što... Stvarno mi je žao što ljudi to nemaju, ne znaju. Jer to je jedino mesto odakle ti uopšte možeš da vidiš to. Ne možeš da vidiš puta, ne možeš da ideš kolima, nema. To samo možeš ovako. Ni helikopter. Nema. Znači, to je najljepši deo ove zemlje. S vremena na vreme se to istakne negde i ja vidim kad stranci dođu da oni se zabezeknu. Pre dve godine sam se vraćao. Išao sam gore pa se vraćao i jedan put nam dopadoše na brodu dvoje iz Italije. Oni su išli neku planinarsku turu i bilo im je tako organizovano da se vrate brodom do Bajne Bašte. I oni ušli i krenuli na one stene i ovo, oni samo slikaju ovako. I to je trajalo dok jednog trenutka nisu vidjeli da počne da po površini plivaju flaše. E, to sam vidjela. I onda ona kaže, pita ovog kapetana i nas ostali, pa šta je ovo sad? Tu pada sve onda. Kad si prvi put, sjeti se sad, ne mogu nija, počela sam, danas sam, jutro sam o tome razmišljala, koje godine se prvi put prvu flašu na Perućcu slikao? Pa ima jedno 10 godina, jel ima? Možda i više. Ja sam ovo ispričao milion puta, samo ću sad sažeti malo. Pa ne, ja pretpostavljam da se ovo čulo puno puta. Znači, sad taj otpad ne bacaju oni, ovi, gore više i nema naselja, nema nikog. Aha. Sad ćemo ići do zadnje kuće i počinje divljina. Ceto dolazi preko jedne, druge, treće brane. Aha. Sav otpad dolazi iz reke Lim. Jedan deo iz reke Drine, ajde da kažem Tare i Pive pa Drine. Ali tu je manji otpad. Ja sam sve to preveslao pa sam video odakle dolazi šta. Najveći deo dolazi iz Lima jer su tamo deponije na samoj površini, odnosno obali. Mm-hmm. Najveća koncentracija je bukvalno divlja ogromna deponija u Prijepolju. Pre toga Bijelo polje i tako dalje. I tu samo i dolazi. Sve te brane koje su pre hidroelektrane Limsko-Drimske ili već kako se zovu, su prelivne. Da. Dođe smeće i pređe i ode dalje. I ode dalje, dođe do ovde, ovde nema gde. Nema preliv. Nema gde, mora tu da stane. I onda ostane. I kako dune vetar, nagura tamo, nagura ovamo, na ovde. To smo godinama skupljali, organizovali akcije. E pa tu se sad vraćamo na svest. Ja te sad to pitam. Da li smo mi sad ono željni toga da kažemo, odnosno kao, eto, ja se nešto pitam, ja nešto mogu, ili stvarno znamo da flašu nećemo sutra baciti u reku? Jer ako kažeš 10 godina od prve te slike, evo do danas, suštinski ne mogu reći da se nije mnogo promenilo, ali ćeš ti često videti istu sliku kao što si vidio pre 10 godina. Sad, da li ja da ovaj, to adresiram na ime od tih običnog sveta koji još uvek baca to tako? Mislim da se to menja. Mislim da se to drastično smanjilo, ali još uvijek ima, ajde i to, da priznamo i to. Mislim da država čeka, ne znam šta čeka, da počne da kažnjava drastično bacanje. To je sad do nje. Aha. Ali to je u manjem procentu, manje zavisno da li će biti te ovaj, plastičnog otpada od države, a više zavisi još uvijek od nas. Mm-hmm. I nepravedno je optuživati sada država, oni su, znaš, on niko nije to sad bacio, to tako je, stoji. Je, tu se slažem. Pre, koliko ima, evo ga, pita Macu, pre jedno 20-30 dana smo očistili ono jezero ovde. Sećaš se? Ima jedno mesec dana. 20-ak dana. 20-ak dana, i nismo snimili to. E, ajde akcija da čistimo šta je još ostalo. Rado, pa sad ćemo isto da čistimo. Pa nego šta ćemo? E, dobro. Ima ja spremio sam. Nego šta ćemo, nego ćemo da čistimo. Mislim, to znači da 20 dana ništa ili... Ne, to je plastika koja stoji tu godinama. I ja onda baš rekao, aj ljudi da nađemo čepove gde pišu datum. Aha, i? 96. 96? Kad je ta bila? Pa imaš i još ranije. Ja baš sam našao jednu, kao jogurt, šta je. A kad to uporediš, recimo, sa ovaj, onim mestima koje si obišao, kako se tamo taj neki svet koji je od krvi od mesa, pismen, nepismen, usmen? Slušajte, da bilo bi lako i lepo za nas, odnosno ne bi bilo lepo za nas i bilo bi mnogo gore da se to nije dešavalo i u drugim zemljama. Sve se to dešavalo i po drugim zemljama. I dan danas sav ovaj otpad koji ostane u vodi, znaš da završi u okeanu. I dan danas se biolozi hvataju za glavu šta će sa mrežama, plastikom, ne znam, nekim kanapima na dnu gdje se umrsila riba i ostala, ili kornjači i tako. Znači, to ide dotle. Znači, da kažem, nismo po tome jedinstveni. Mm-hmm.
nego se i ostali svet izborio. E sad, jedino je problem što su oni izborili pre jedno 20 godina, koliko sam ja, možda i više. A mi se sad vatamo. Pa dobro, mi sve nešto... Ekologija nam je sad došla, a inače smo bili u srednjem veku, što se tiče do pre neki dan, malo te, i sad počinje samo o ekologiji da se priča. A čekaj, sad tebe ću da pitam. Kad je to kod tebe baš onako, kad si ti ono presekao, otprilike kao ništa, ovo me ne zanima, neću ništa ovo... Pa se kad je počelo da me užasava i nervira. Ali ustanem ujutru i više neću više da budem sportski novinar, neću ovo i kreneš. Kad to čovek uradi u životu? Da li mogu da presečem i da kažem tada? Ne, ali jednostavno to je polako raslo, tipa vidim da to se ne pre, da je to tako prljavo, vidim da je nemaran odnos nekih ljudi prema tome i tako dalje. I onda shvatam da je ova emisija koju ja radim toliko godina već privukla određen broj ljudi kao gledalac. I znači ja mogu da im steriram nešto dobro i onda sam batalio sve ovo drugo što je, kako bi rekao, neka prolazna priča da je ovo od čega život zavisi, od čega nam zdravlje zavisi. I onda sam sad samo u tome. U principu, ja nekako paralelno guram dve, tri stvari već godinama. To je ekologija, povratak na selo i nešto malo pričam i o natalitetu. Kako bi trebali. A čekaj, jel se osjećaš ono kao da radiš nešto ili samo pričaš zbog svog... Ne, sta zbog svog. Pa ja uopšte ne radim nešto sad zbog televizije, zbog kamere koje su uključene, da tako bi živao i bez toga. Jasno, nego hoću da te pitam, da li misliš da stvarno se pomeraju neke stvari, da tvoja emisija nešto čini? Ne mislim, nego imam i dokaze. Znam ljude koji su otišli da žive na selo zbog toga što sam ja rekao, vidi kako lepo selo, a ja napušteno, već ljudi odlaze, ljudi je došli da žive tamo. E sad idemo drugi, onaj problem da život na selu više nije jeftin za nekog ko dođe iz grada i će živjeti. Moraš da imaš zaliku novca da bi počeo da živiš na selu. To je sad druga priča. E, ajde ovako da vam kažem par stvari, da ne bude ovo suoparno. Da, ja samo pričam i sve ostalo. Ma samo se ti opusti. Ma ništa nije suoparno. Jel' suoparno? Znači, ček da pitam i ove moje, jel' suoparno? Nije. Znači, ovo je najljepši deo, rekao sam već tri puta, najljepši deo Srbije. Sa Mokrom Gorom, deo Zlatibora, ima jedan deo koji se zove iza Tornika. Iza Tornika. I taj se prede onda širi tamo preko Mokre Gore. To su predivna mesta, Švajcarci da to imaju bili bi presrećni. Dobro, i Zaovine su tu. Sve to zajedno. Da, pa da. Tara, Mokra Gora, deo Zlatibora. Ne mogu kažem ceo Zlatibor, jedan deo je devastiran, a jedan je deo i dalje priroda. I sad ja obično uzem kanu i odavde, dakle su mi krenuli, veslam tamo do onog ćoška. Iza ćoška je jedan kamp koji mi preko leta koristimo, a to su mi, ovi moje kolege i ja, fizkulturnici, profesori fizičkog, imaju tu nastavu za studente i po principu, po slobodnoj želji, ako neko od tih studenta hoće ponovo da dođe, to je organizovano tu. I tu provodim mesec dana. Šta rade studenti u tom kampu? Pouče. Imaju svoje predmete, između ostalog održavanje, uređenje kampa, podizanje šatora i te stvari i discipline, sportske discipline koje se mogu izvoditi na ovom terenu. Ali to ne samo na vodi. Planinarenje, alpinizam, plivanje, nautika, jedrenje na dasci i ribolov imaju. Što znači da si ti bio dobar student kad si sve to zapamtio? Ne, to nekoga dirne, ta tema, boravak u prirodi, a neko kaže, dobro, lepo je, ali idem ja u grad. A dok si studirao, je li tebe to dirnulo? Ne, dirnulo pre nego što sam počeo da studiram. I tako, evo vidiš sad na ovom drvetu, to će lepo kamere da daš. Je jedna kolonija kormorana i sivi čaplji. Vidiš odavde crnise. Aha, vidim, i sad će Aca da priđe malo, da ispričamo kratku priču o kormoranima, zato što, samo u dve reči, to su životinje koje se isključivo hrane ribom, je li tako? Da, da. I sad ako se one sjate, a sjate se u ogromnom broju, svaka od njih pojede dnevno svoju težinu, a to je od pola kilograma do kilogram, i imaš 100 kormorana, 100 kila ribe dnevno ode, i tako danima, i tako da je to jedna, je li tako? I sad, kad to sve te zbrojiš, to je ozbiljno uništavanje ribljeg fonda. Međutim, priroda bez nas bolje reguliše nego sa nama. I onda se tu napravila jedna kolonija koja nije toliko brojna i nije opasna. Što znači, srazmjerno koliko ima riba, njima dosta. Dakle, tu se neka ravnoteža napravila? Uvek. Priroda bolje pravi ravnotežu nego 100, ne znam kakvih naučnika ili najboljih političara. Aha. Pa čekaj, sad da te pitam, iskreno, jesmo li mi u ravnoteži, ne kao ljudski rod, nego evo, recimo... Sa prirodom? Da. U Srbiji? Da. Pa pravo da vam kažem, možda se reći ovako, bili smo, dok se nismo počeli da se razvijamo. Kako prekrene da ulazi kapital u zemlju, kapital uvek ide na uštrb prirode. Da. Prirodnih resursa ili prirode. To je neminovnost. Što više im dodaš
novca, to će više da prave ovde hotele ili ne znam šta. A šta nam fali sad u ovom trenutku najviše? Šta nam je u stvari najviše ugroženo? U zemlji? Vode. Vode su strašno. Pa mi nemamo ni jedan maltene kolektor. Kolektor treba da prečisti gradsku vodu i da je ispusti u rečni tok kao čistu. Tako od nas ide direkt. Znate šta to znači? Najkraće, srednji vek. Evo vam kolonija kormorana, vidiš? Evo vidiš koliko im je jak taj izmet da on svojom kiselinom osuši drvo na kome one prave kolonije. A jedu ribu? A jedu ribu, gutaju nenormalno. I sad ti sad priđemo dole i sad počnemo da pravimo gužu, neku galamu. Ovo, oni počnu da zbacuju napolje ono što su pojeli pre 15 minuta, samo riba iskače. Stvarno? Evo, to sam jedan put na jednom ostrvu. Pa čekaj, jel time se brane ili su uplašeni? Ne, uplaše se i onda ispovraćaju, ajde da kažem tako. I to, inače, žive zajedno u sasvim dobrim odnosima sa čapljama. Sad ne vidim baš neku, jer je malo, pošto su čaplje sive, a vidiš da je ovo drvo ostalo, kao da neko posuo kiselinu. Da, da, da. Je li ima onih koji baš hoće da ih lovi, nema potrebe? Ne, ne, ima, ima. Ribolovci su u vekovnoj svađi sa kormoranima ili neprijateljstvu, zato što jedni i drugi hoće da upecaju, da imaju ribu. Jel? A sad ovi kormorani mogu da budu nezgodni na toku reke, prirode. Jer obično izbroja sam jedan put 70 od jedan put se sjuri. Pa čekaj, svako uzme po jednu ribu, znaš koje, na tom jednom predelu gde su oni se spustili, očiste sve. Koliko puta si snimao ovu putanju? Ne znam broja. Stvarno ne znam, ne mogu svetiti. Ovdje sam mnogo priča ispričao, uglavnom ekološki. Zadnje je bilo što smo išli bukvalno od početka gde nastaje Drina. Šepan polje gde se sastaju piva i tara. Tu smo ušli u kajake i kanue i došli do ovde. To je bilo jedno... I ne do ovde, nego do ovde, pa preko brane stigli do ulaska Drine u Savu. Je li ima nešto što nije stalo u neku televizijsku emisiju? Pa ne, ne, ne. Mislim, mi snimimo onda nastavak, dok mi crpimo što smo snimili. Nije naivno sedeti u kanu i veslati ceo dan. A nije da ti kažem, kad si rekao da ti veslaš i da si ti u kanu malo pre, ja sam rekla, Bože, sačuvaj, mislim, deluješ tako kao da veslaš, ali nisam očekivala da je to svaki dan. Delujem kao da veslam svaki dan. Deluješ kao da veslaš svaki dan. Veslamo jako puno preko leta, stalno. Sad... To je malo vezano za ribolov, znaš. Aha. Ali pecaš? I pecamo iz kanua. Otprilike to su tereni tamo i tako dalje i tako dalje. Ne znam, prići ćemo posle malo obali, možda nešto bude. A što? Nešto se promenilo. Svaki godin u ovo vreme, bukvalno možeš da upecaš uvek neku klena i tako dalje. Nešto se desilo, nema pojma, nema ribe, pri obali uopšte. Nije se podigla, možda temperatura. Voda je fenomenalna. Jel jest? Lepo si me upozorio da bi trebalo da sam ponela neki kupaći kostim, ali mislim previš. Ovo je fenomenalno. Sad je ona koja osvežava. Posle se ona smlači, pa ti nije ništa... A reci mi, u kojoj si se Drini najhladnijoj kupao u životu? Koji reci? U kojoj si se Drini? Sjetiš li koje je to? Jel si imao neko kupanje? Pazi, ovo dole ispod brane je temperatura 15 stepeni, 10, 15. Ja se najviše, hajde kažem, najžešće smrzao u Natari, na Crnoj Gori. Aha, dobro, jeste, kažu, tamo je, a? Baš sam onako nadrljo bio. Jer smo gazili da pređemo na drugu obalu, pa kako ako tok ovako ide, a ti pređeš na ovu stranu, po dijagonali voda te nosi i brzo pređeš. Ali kad se vraćaš, onda ideš uzvodno i nikad kraja. I prelazili smo 2 minuta, 20 metra. E, a već kad si rekao uzvodno, je li u životu ideš uzvodno ili nizvodno? Jao, sad. Pa slušaj, mnogo godina imamo, valjda možemo da procenimo. Ma ne idem ni sa namerom ni u šta, ni levo, ni desno, ni gore. Kako vidim situaciju, tako se nekako i ja namestim, nema pojma. Pa dobro, ta neka ravnoteža ima smisla. Nisam tip od onog, sad ću ja da pravim plan, pa ću ciljano to, nego otprilike kao i ti. Znači idem, aha, to mi je, i ovo je dobro i tako, negde po osjećaju. Pričamo o emisijama i o temama. Pa i o životu, o svemu, mislim, to je to. A već sam rekao, znači, da ni da nema ove emisije, ja ne bi drugačije živo nego baš ovako. Baš ovako. Znači, isto, priroda... Kad si pobegao konačno iz Beograda i definitivno? Pa ima već jedno, dve, tri godine da sam češće ovde nego u Beogradu. Naravno, kad krenu snimanja, montaže, poslovi, više sam u Beogradu, ne možeš to izbeći. Ali se nekako trudim da budem više ovde.
A prošle godine da si bio? Beograd već počeo toliko da me nervira da ne mogu tamo više od dva dana, treći dan već ne mogu da spavam normalno i sve se poredi. Ma zapravo da ti kažem, sam. Kad padne kiša mogla bi dobro da ti dođe to veslačko iskustvo, to znaš i sam. Tako da tu ima ove raznih dobrih varijanti koje si u životu naučio. Paco, poteraj, bogati, ovo nećemo nikad stići. E, možemo da malo poteramo pa ćemo tamo da nastavimo.